Može li se dole? Šta uradiš se s onom vodom? Zdravo. Momci, srećan rad. Eko glana. Tu je bila voda stalna. Sad? Kako? Voda je dole bila u podrumima stalna. Pa ne sam sad čuvalio, sam i radio. Jel je bio niži nivo od kanalizacije i vode? A-a. Zato. Ovo je bila kuglana. Evo je kuglana. To je to. Ovde je bila mala sala. Tu se igrao stalni tenis. Evo ga. Na nešto. A ovo je grejanje i sve ostalo. Radi se. Miriše na gvožđe. Thank you.